bivši predsednik Francuske Nikola Sarkozy u velikom intervju za Figaro pričao je o ratu u Ukrajini i izneo stavove koji se ne poklapaju sa zvaničnom politikom Jelisejske palate i aktualnog predsednika Emanuela Makrona. Nekadašnji šef Francuske države u intervju brani potrebu za uravnoteženim rešenjem za okončanje sukoba Rusije i Ukrajine i kompromisima sa obe strane. Pripajanje Krima Rusiji 2014. predstavljalo je očigledno kršenje međunarodnog prava, ali kada je reč o toj teritoriji koja je bila ruska sve do 1954. i gde se većina stanovništva oduvek osjećala ruskim, mislim da je iluzoran svaki povratak na ranije stanje. Uz to smatram da će referendumom koji bi bio neupitan, što znači onaj koji bi bio organizovan pod striktnom kontrolom međunarodne zajednice, biti nepobitan kako bi se potvrdilo aktuelno stanje stvari, izjavio je Sarkozy. Pored ostalog, Sarkozy je rekao da su Rusi drugačiji od nas, rasprave sa njima su uvek teške i izazivale su mnoga nerazumevanja tokom naše zajedničke istorije. Uprkos tome, nama su oni potrebni i mi smo potrebni njima, naveo je Sarkozy. Za ruskog predsednika Putina on kaže da je pogrešio kada je napao Ukrajinu. To što je uradio ima teške posledice i pretvorilo se u neuspeh. Ali nakon što smo to kazali, moramo da krenemo dalje i pronađemo izlaz iz ovoga. Rusija je sused Evrope i to će i ostati, poručio je Sarkozy, koji je za Putina rekao da nije iracionalan. Prenose TF1 Info i Kurir RS.